Ne, će li ima novinja s tim, je problem. Meni pamene, ali kad novinje... Ali vas pitam, pošto sad neistinite priče, samo da ne napišemo, pa kažete novinari laž. On ima pre ove žene, pre ovog deteta još troje, četvero dece. Su to s istom ženom? Ne, to je laž. E, pa to, jer ima mnogo dezinformacija. Ajde, da ne bude poslije, lažemo, mi novinari ne znamo. On ima samo ženu, a drugu ženu ne bude. A to, sutra je su njeno, jel? Da, ali on bio nasilan pre, uopšte, prema njima. Ne nosi drugi rog. Ti, ženu, i djecu, A je, zašto su komšije rekli da uopšte nije bio nasilan, da je bio prilično kulturan i vaspitan? Ali je bilo spekulacija i da je teži narkoman bio. Pa, on je bio kulturan, dok nije bio drogiran. A počeo je da se drogira? Duže vrijeme. To svi rado. Svi rado? Svi cigari. Ja sam učio u Švajcarsku. On drogiran bio dok je... Mogao bio, nisam bio, ja sam učio došli u Švajcarsku. Da ga privodila neka policija, dolazili? Ma policija nije ga privedela, vrate ga pa ga uzmu i opet ništa nisu radili. Ali policija kao policija ne završila svoj posao. Evo, nećemo bre, govorili smo se ne pusti. Hvala. Ajde, ajde. Maša. Da. Njega. Ne njega, nego drugi, kažem, slučaj. Da. Isto komšije ili ne? Isto, isto. Pa ta policija, znači, vam kaže. Ima dva, tri momka, ali koji... Razumim. Tako, znaju se toga i bude razumim. Da. Razumim. Mislim, nemojte me ništa o ovom je... Ne. Prođite malo dalje. Ne sad, da su ovi ovde. A ne, oni se svi drže tamo zajedno, niko neće o tome da priča, a u, pita... a u pitanju je, ne snimam. Ne, slušaj, ozbiljno ovo među nama, dobro. Isto ko bebo juče prekčao, što je dijete od godinu dana. Pa to, a to je to? Pa to. To je to? To je to, o tome ali mi pričamo. Ali dete je preminulo. Dete je preminulo. Pa ja sam mislio... On je prvo rekao kako ga je kao bacao, igrao se pa je palo, pa je posle rekao kako ga je... Kaže da je udario, bre. Pa je posle rekao kako ga je... Drogirao se, pio lekove za smirenje alkohol, pa ga je kao... Da, i zato mi pričamo o njemu. Zato... O, to je isto... A da, tako, kurteši. Da. Da. I dete je preminulo, a majka navodno ne zna da je preminulo u bolnici. Sad je socijalna služba su je sproveli, nisu nam dali da uslikamo. Nisam ni znala ko je. Sata, ljudi moji ovde. On je bojica pio. Kaže, čuo šta je uradio obudala? Udario je, valjda kako on je. Gde? Udario je u predlogu slezine ili već. Da, je to slezina. Da. Pa slezina je izvađena, ali je dete preminulo. Evo, sad pred radnjom sam to čuo. A jel ne znate koliko on ima dece? Mi ne možemo da utanačimo. A, duj. On ima nešto, troje valjda pre ovog što je preminulo. Majka je trudna. I s petim je trudna. Majka je trudna, a o, to je i beba koja je umrla, preminula. Da. I pre toga troje još. A sad kažu negde da su njegovi, a negde kažu da su njihovi. Kažem nešto. Njih svaki dan mogu da vidješ, jedno vuče za ruku, jedno nosi, jedno stoji. A jel, jel ona duže tu, ne znate? Jel su sva deca njena? Ili preudat? Znate koliko to mi dete. Da, pa pretpostavljam. Da, do sada to nije se ni gledalo. Sada znam, ali da je zvonko još tamo ispred radnje, da odete tamo na grudu. To su dvojica koje cijepili, ali sve se znam. A gde je radnja? Ovde preko puta.